Neverovatno. I'm black from the waist. Ovo je broj za Katar. Plus 381-00, alala i to. Opa, Black. Halo, halo, halo. Halo, Aleksa iz Jagodine. Aleksa, ajmo. Ajde, kad već cikajmo za te cigane, ajde ja. Nije, za Rome, za Rome, za Rome. Da, dobro, izvini, izvini, za Rome. E, znaš kad Romkinja učila muža da se kupa? Dobro. I sad objašnjava sada na njemu. Vidiš, kaže, uzmeš da spunjaš malo noge, ruke, telo do nekle. I posle uzmeš a od, vodu. A od nekle? A, kad ću perem nekle? A, kad perem od nekle, to je to. O, dobra. Ćao, zdravo, idemo. 011 3993999.